Ajde, uzmi dvoje, ajde. I te i vi. Šta? Tatjana, ajde. Gdje? Ne, ova će biti, ova će biti konj. Tatjana, stavi. Ja sam top, krava, ti krava. Ovo je Kosta, moja mala Kosta. Da odlučite u koje špolje, šta ćemo te tu. Ajde, kreni se igra, ajde. Pa šta radio? Kako ćemo? Skladio sam jednu. Pobjed. Si tu oko. Ovo te raskid dva da više. Dođi, Tatjana, dođi, ja sam spet dobla iz Valtera. Daj, pitat mater, alo. Ajmo opet, ovo su figure. Boža umro. Ovo je posjećan prošlo kad ide kući. Ma morao sam reći. Onaj tamo je račun. Za tebe ću ga ujti. Ne, Evo policija tamo. Jesi vidi, što sam malo. Snijem duši. Šta rekao? Šta rekao, jel? Imate soliter, imate još nešto tamo, kao Ko? slikajte. Ko? Onaj momak. Evo policije, Ali nešto je rekao da ne slikate, ali nisam čula da. Bitno je onda je skonto da mi nismo odavde. Šta je ga nesi da bi? Šta je rekao? Imate soliter, slikajte, imate... Ćao! nešto iza. Reci čao! Ćao! Gdje tamo iza? Jebote, Tamo reci iza. čao! Tamo iza. Reci Rašo, čao! Ćao, reci čao! Dobar dan, Tito. Dobar dan! Dobar dan ste. Kako? Što ne pa? Rijeko. Znate, vidio ovaj zud, ovo gajem gol, ja. Tamo. Tamo, ovo su vidjeli.